Čuli smo šta su sve sada jedno drugom rekli, preko mnogo gorih riječi su više puta prešli, da li misliš da će se možda ponovo desiti njihovo pomirenje? Ali ja bi samo da se nadovežem, baš ovo što si ti rekao, hoćeš prvo da nam kažeš šta si mislila dok si gledala s polja, a onda nam prokomentariš kako ti to sve izgleda dok si u Beloj kući? Pa, s polja kad sam gledala sam mislila da je to... da je to neka igra, znaš, da je nešto, da su se dogovorili da rade to sve, ali kad sam ušla unutra, ja sam vidjela baš da postoje emocije, mislim, oni se vole, oni se bolesno, za Dalilu i Car. Oni se bolesno vole, mogu da kažem to, to je neka stvarno obsesija, ne znam. Ne znam kako da ih, da to narečem, mislim. Ko recimo Tara i Ša? Da, tako nešto. Pa samo što nije toliko bolesan odnos. Dobro. Hoćeš da kažeš da je od Tara i Ša bolesniji? Pa da. Pa oni se više biju, tuku, haos se dešava. A Dalila i Car nisu toliko, ali opet mogu da kažem da je bolesan odnos. Da. A reci mi, kako je sve to kad se izdešavalo, Dalila nije bila tu kada je Car krenuo da se muva sa Anom i sve to, kako se izdešavalo, jesi ti uspjela da ispratiš? Taj zbližavanje Cara i Ane? Pa da, odmah su počeli ovdje da blejali su po kući nešto, ono, priča nije bilo nešto, to je bilo slučajnost, mislim, što se desilo. Mislim da Car ne radi to namerno, nego radi onako, mislim, šta hoće da radi to i... Da, šta dođe, došlo. Da. A Car i Martina? Pa ne, nemam ništa da kažem o tome. Mislim da je to prijateljski odnos. Da li misliš da će se u narednom periodu Car i Dalila pomiriti? Da, pa mislim da da. Oni su prošle preko mnoge stvari. Mislim da će da prođi, proći će i preko ovo. I iskreno, samo meni se ne sviđa to vređanje. Mislim kako je vređa sad ovo što sam mogla da vidim da je K i takve stvari. I nije mi lijepo ni jedno muško da izgovori na jedna devojka. Na čije si onda strani više? Pa ne, nisam na ničijoj strani jer mene se i oboje dragi. Samo je Dalila malo ovdje, mislim ona je takva, ona je malo bezobrazna, drska, takav joj je stav nekako. Sa Filipom sam u bolju komunikaciju, on me je branio, pre svima skačio za mene tamo i sve to. Mislim da je on emotivni. Jel ti je značilo to? Da, mnogo. Stvarno mi je značilo, on je stao prvi na moju stranu tamo jer ja kad sam ušla to je bilo haos drugi dan. On je stao na mojoj strani svaki dan, mislim da, evo, naprimjer, i ne bi trebalo, ali on je radio to. Naprimjer, svaki dan je došao, me pitao da li sam gladna, da li sam žena, da li mi treba nešto. Svaki dan je to kao poklanjao mi pažnju. A što misliš, zašto je to radio, s obzirom da te ne poznaje, da si nova? Pa ne, mislim da se tako osjetio neki zaštitnički stav kao da ima prema meni, jer ja sam djelovala izgubljeno prvih dana. To jesi bila izgubljena? Da, jer nisam znala šta mi se dešava. Zamisli, ja uđem na neko mjesto prvi put, ne znam šta se dešava. I očekuješ jedno, a sad čekaj te skroz drugo. Očekuje da mi bude mirno, lepo, sve. Mislim, za moj odnos. I odjednom se desi preokret situacije i ne znam gdje sam, bukvalno.